Nadežda? Nadežda? Šta se desilo? Sina. Nemojte sad, molim vas. Evo, sutra će vam dati izjavu, nemojte sad. Ali možeš li samo da nam kažeš šta se desilo? Ne može. Sin, ste bili... Zašto ne može? A, ništa, desilo se to da... Ništa. Nadežda, vi ste noćas bili srećni i zaljubljeni u emisiji. Kako je došlo do toga? Ne, to morate pitati.